Ćao ljudi, odnosno... Ćao ljudi, znači ja počinjem ovaj vlog u 10:30 na večer. Zašto? Zato što danas je čitav dan mi bio prebukiran, znači snimao smo ovaj video, renderuje se, rendering project. Renderuje mi se video koji traje 7,5 minuta, ja sam gledao 3 do 4 sata. Znači, to... Obavezno da pogledate, znači kratak je video, a izuzetno je dobar. Neću vam otkrivati ni šta nas je snimalo, ni kol, ni ništa šta se snimalo. Uglavnom, samo ću vam otkriti da je tu učestvovao Haris i da je tu učestvovao Tarik. Tarik Pajić, odnosno Touch GFX, znate ga. I šta da vam javim, znači neću prekidati vlogove samo iz jednog razloga, zato što me toliko ste me zamolili da ne prekidam vlogove, da to... Toliko volite gledati, iako ne vrijem, baš ne vidim preglede, samo po 30 pregleda. Pojačajte preglede, šerujte video pa ću ja ostati vlogove. Znači, samo vam se javljam da bi imao dva videa sutra. Znači, ova video izlazi u 11:30 kao i ovaj drugi, tako da. Mi ćemo završiti ovdje vlog, znači počeo sam ga i odmah ću ga odjavati, zato što stvarno nemam vremena. Idem sad CSGO igrati sa Tarkom, Tarksom HD i... Joe Kingo malo igrat, neće ništa snimat, nemam vremena. Uskoči Jacija i vidimo se u sljedećem vlogu, u sljedećoj epizodi. Obavezno pogledajte onaj video 7,5 minuta, znači video ekstra. Vidimo se u sljedećoj epizodi i čao, like, share, subscribe, comment, čao. Ljudi, imam jednu lošu vijest. Došlo mi je da plačem. Znači, bukvalno, onaj video što sam ja renderovao, se izbrsuo nekako, znači došlo je 100%, piše render i onda odjednom kad sam kliknuo završi i to sve da ugasim, pisalo mi onda nešto kao da se ponovi render, ja sam kliknuo slučajno da i on se ponovi, ja sam samo xirao sam Gantaz, nisam ništa čuvao. Uglavnom, onda poslije nestalo je video, nema ga nigdje, znači izbrsuo se. Pretražio sam sve, skinuo sam onaj drill, driver drill, da povratim izbrisane fajlove i ispalo je da ga ja nisam izbrisao, nema ga uopšte ni na izbrisanim fajlovima, tako da nešto se desilo sa tim. Uglavnom, video neće izaći sad sa ovim, ovaj će izaći sam ili ne vrijede sad ništa stići snimiti, pošto će sad uskoro sve, sad je 1 sat, malo sad igramo, tako da ne očekujte danas, odnosno u ponedjeljak, ne očekujte više video osim ovoga, nažalost, žao mi je. Ali ja ne mogu ništa tome, pokušao sam onoj zetoj, ali ne mogu sada nikako, znači pretežak je, eto sam 3-4 sata. Tako da, sutra, kad bude ponedjeljak, probat ću da onaj video ponovo izetojem i da imate za utorak, jer je video ekstra ispo, ali ne stoje. Uglavnom, vi ću sutra isto da snimim još jedan klip, tako da imate onda možda tamo 3 videa. Ako bude vlog, uglavnom meni je stvarno žao, meni je došlo stvarno da plačem kad sam skontao da mi je ošlo 3 sata edita. Uglavnom ljudi, to je bilo to za ovaj vlog, vidimo se u sljedećem epizodu i čao, tek sad prekidamo.